Zahvaljujem, predsedavajući. Naš amandman se takođe tiče sastava Saveta za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih i takođe se tiče dela koji govori o dva predstavnika reprezentativnih sindikata. I takođe smatramo da ovaj broj ne treba ograničavati, već da se svi reprezentativni sindikati, odnosno njihovi predstavnici, trebaju naći u ovom telu. Treba takođe da napomenem da je dosadašnje iskustvo, odnosno sastav ovog saveta, bio istovetan kao i u ovom članu, ali vi vrlo dobro to znate ili verujem da znate, ako već mi kao narodni poslanici znamo, to nije bilo dobro rešenje, jer se nisu znali ni kriterijumi, ni merila, ni bilo koji uslovi na koji način su se birala ta dva predstavnika reprezentativnih sindikata, a trenutni pravni okvir vama ne daje ovlašćenje da arbitrirate među sindikatima, kao što je, na primjer, slučaj u sportu, pa zakon o sportu, ministru sporta daje nadležnost da arbitrira, odnosno da odlučuje među više granskih sindikata u sportu, dakle u granama sporta, da odluči ko je taj jedan, jer samo jedan granski savez može biti reprezentativan. To nije slučaj u vašem sektoru. I stoga mi ovim amandmanom smatramo da ne treba ograničavati broj predstavnika reprezentativnih sindikata, ili je jedan ili ih je više. Ako ih je više, onda treba svi da imaju svoje predstavnike. Kažem, dosadašnje rešenje istovetno ovome se pokazalo kao loše i smatramo da treba promeniti tu praksu. Ujedno, dozvolite mi, predsedavajući, da iskoristim priliku vama da postavim pitanje, s obzirom da je amandmansko vreme ograničeno i da po poslovniku ono traje 10 sati za obrazlaganje amandmana. I da ja opravdano sumnjam da ćemo doći do trenutka kada ćemo ući u raspravu o drugom zakonu, izuzetno važnom, o visokom obrazovanju, ja vas molim da evo pred svima nama ovde kažete koliko je vremena amandmanskog ostalo za raspravu, da bismo znali da eventualno možda odustanemo od rasprave za neke amandmane i da, što bi žargonski rekli, ne ulupamo svo vreme u ovaj zakon, a da ovo ostane van rasprave. Hvala.